šta ti kažem. A zbog čega? A možeš da ustaneš ovde i sedjeraš na mene, to možeš. Šta sam ja krivac? Ja i ti se družimo ovde 4 meseca, majstore. Dobro, reci mi samo o čemu svaki se radi. Svaki dan družimo se 4 meseca, majstore. Tebi postavljeno pitanje kralju... Za mene, kako, da li si nekad posavjetovan, ne možeš da kažeš, svaki dan čuješ šta pričamo i svaki dan čuješ kako pričamo. Kaj je postavljeno pitanje? No u jednom trenutku ne nisi rekla, ja sam družin svaki dan sa, i šta ja je poenta cijele priče. Ja sam snimala, zato su ljudi postavili to pitanje. Pošto me više, znači ne prilaz, više me ni niko ne zanima kralju. Sad ću ja se bavim realitim. Ja sam samo rekao... Sad ću ja sve da napušavam da se bavim ja realitim. Zajebala se čovječ, šta je... Ti kažem, nije pitanje da sam posavjetovan nego tebe. Dobre. Tako da, to je... Mi nisi bilo, ja. A što je meni to postavljeno, to piti sebe. Ja nemam veze sa... Sebe da pitam, jeli? Da, zato što nema veze sa mnom. Ne lupa, Janjiš, ako možeš da mi kažeš, dođi i redi, nemoj da ideš po kuću.